ovo je jezero kraj puta. Ima pokorica od snega. Ova tabla je i dalje u vodi. Kažu da će biti preko 10 stepeni, to sad kad počne da se topi. Eto i tamo ima vode na putu. Na asfaltu. Kuća. Ovde se skuplja voda. Može vidjeti ko čeka. Sada je dobro. Mada je voda mutna. Bez ovih flaša ne može. To je to za sad. To je, da se nadamo da neće da se ponovi 11. januar. Neće sigurno u toj meri na takav način. Ali je dosta kiše i ovaj sneg, još plus temperatura. Evo pogledajte, od tuda se vedri. To može da poveća količinu vode.